Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, ova vaša dunjalučka vatra je 70. dio džehennemske vatre. Dragi moj brate, poštovana sestro, možeš li svoju ruku staviti u vatru, ovu dunjalučku? Pa ako ne možemo ruku staviti u dunjalučku vatru, džehennemska vatra je 70 puta teža. Je li to naš gospodar nešto traži od nas što ne možemo? Tako mi Allaha ne traži osim jedan mali dio našeg života.